Želim da pozdravim učenike, maturante, da im poželim sreću i uspeh u daljem radu i učenju. I ovom prilikom, na osnovu završetka projekta u organizaciji Erasmus Plus i Fondacije Tempus, i želim da im dodelim sertifikate koje su ostvarili svojim radom i učešćem u ovom projektu. Ovom prilikom dodelit ćemo sertifikate učenicima koji su učestvovali u pripremnim radionicama koje je organizovala naša škola, koje su vodili naši nastavnici i Europass sertifikate koji su stigli iz Evropske unije za naše učenike koji su učestvovali u mobilnosti u ovom projektu u Bugarskoj u gradu Zagrebu.